Ej, kakva je prognoza za ovu jesen? Pljušte nagrade u novom ciklusu nagradne igre. Uzmi račun i pobedi. Svi koji su poslali 10 fiskalnih računa ili 10 slipova od najmanje 100 dinara, večeras mogu da osvoje automobil Fiat 500L ili stan u Beogradu. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u peto jesenje izvlačenje nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2021. Dobroveče, pred nama je pretposlednje izvlačenje u ovom jesenjem ciklusu. Što će reći sledeće subote, spremite se za veliko finale. I šaljite što više koverti, jer sledeće nedelje delimo čak 3 stana, od kojih je jedan u Beogradu na vodi. Zato uvek da vas podsjetim, uzimajte fiskalne račune, plaćajte karticom kad god to možete. Ne samo da možete to poslati i osvojiti vredne nagrade, već na taj način učestvujete u borbi protiv sive ekonomije. A pred veliko finale, naš studio je preplavljen kovertama i oko nas se nalazi rekordnih 11.926.534 koverti. Svaka vam čast na poslu i na trudu. Skoro 12 miliona, zaista izvanredno. Prema tome, iskoristite šansu. Sakupite 10 fiskalnih računa ili 10 slipova i ne manje vrednosti, naravno svaki od po 100 dinara, i pošaljite ih na dobro poznatu adresu Uzmi račun i pobedi. Ako želite da duplirate svoju šansu za dobitak u finalnom izvlačenju, iskoristite mogućnost kada plaćate QR kod ili platna kartica. I tako ćete, kada 10 puta budete kupili nešto, dobiti 10 fiskalnih računa i 10 slipova. I to vam je već, evo, 2 koverte koje možete da pošaljete na našu adresu. Dakle, šansa je dupla. Još jednom, adresa Uzmi račun i pobedi 2021, to ide napred. A na poleđeni koverte čitko upišite ime i prezime, adresu iz ličnog dokumenta i naravno ne zaboravite i kontakt telefon. Ukoliko ne postoji jedna od te tri stavke, ta koverta biće proglašena nevažećom. Ali ja sam da će biti sve koverte važeće, da će biti sve kako treba. Šta je čuveno pitanje i najčuvenije, odnosno šta je čuveni odgovor, najčuvenije pitanje, keš ili kartica? Evo saznajte u našem prvom prilogu. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. 1000, 1500, 2000, 2200. Znaš kako klinci kažu, ima se, može se, keš. Pa ne može se. Zašto? Pa keš je skup. Kako skup? Pa i on ima svoje troškove. Iju, čime da plaćamo onda? Onda plaća bezgotovinski. Šta znači bezgotovinski? Pa plaćaš ili karticom ili telefonom ili nekim novim sredstvom koje će jednog dana i kod nas postojati. Sve ti je otišao predaleko, oni sada imaju razne stvari, instant plaćanja imaju, nevidljiva plaćanja imaju, plaćanja satom, narukvicom, imaju digitalne valute. Je stiglo vreme za to i kod nas? Još ne, ali bit će. Znaš, Jelena, kod građana Srbije je trenutno 2,3 milijarde evra u kešu. Super zvuči ta cifra, ali građani moraju da znaju i da gotovina hrani sivu ekonomiju. Svaki put kad plaćate kešom, trgovac ili ugostitelj može da ne izda fiskalni račun i vi ste automatski učestvovali u sivoj ekonomiji. Zato je bolje plaćati bezgotovinski, jer i kod keša postoje neki troškovi. Amerikanci su izračunali da je privrednik na svakih 100 dolara prometa izgubi od 4 do 15 dolara na troškovi. Kakvi to troškovi mogu da budu? Recimo, banke imaju troškove da transportuju taj novac, obezbeđenje da angažuju, prostor, službenike koji će taj novac da broje i da ga pakuju, službenike koji će taj novac posle dati građanima na šalterima. Dakle, jedna država izgubi 1,5% BDP-a na troškove upravljanja gotovinom, što je u slučaju Srbije više od 600 miliona evra. Dakle, keš je skup. A i građani treba da imaju u vidu i konkretne koristi. Dakle, s kešom se sporije plaća. Keš možete da izgubite ili da budete pokradeni. I na kraju, kešom ne možete da kupujete online, što je sada najzastupljeniji vid prodaje. Dobro, Ivane, hvala ti, sve se nam objasnio. Dakle, poštovani gledalci, keš izlazi iz mode, polako ga zaboravljate, plaćate instant plaćanjem, odnosno QR kodom, plaćate aplikacijom banke, plaćate karticama, a ovo u zaborav. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Kao i svake subote, tu je sa nama komisija koja se bavi i brine o tome da sve bude regularno, sve po pravilima, i ona večeras u sledećem sastavu. Zoran Jovanović, Ministarstvo finansija, Poreska uprava. Aleksandar Stanojević, Narodna banka Srbije. Dragoslav Glišović, Ministarstvo finansija, Poreska uprava.
Irena Raković, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. I predsjednica naše komisije, Stanija Višekrana, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Dobro večer našoj dragoj komisiji. Milici, izvoli. Naš večerašnji gost je gospodin Zoran Daljević, potpredsjednik Saveza za fair konkurenciju u NALED-u i direktor centralnih financija Atlantic Grupe. Dobroveče i dobrodošli. Kada ste pre 5 godina pokretali ovu nagradnu igru, da li ste očekivali ovoliki uspeh? Jer evo, čuli smo na početku emisije da se u ovom našem bazenu nalazi gotovo 12 miliona koverata. Šta kažete na to? Pa, pre svega, dobroveče. Kad smo kretali pre tih 5 godina, da nismo bili ubeđeni da će ovo uspjeti, ne bi to ni radili. Jednostavno, želili smo da kroz nagradnu igru podignemo svest i značaj borbe protiv sive ekonomije. I ovih, što ste rekli, 12 miliona ili skoro 120 miliona računa, odnosno slipova, je samo dokaz da smo na pravom putu. O, to je divna informacija. Da, evo, da su činjenice baš takve. Ovdje ćemo staviti jedan mali zarez, mi obično tako volimo da kažemo. Mnogo je tema za razgovor, ali je i mnogo nagrada koje dodeljujemo večeras, pa ću sad provjeriti sa Slobodanom da li je sve spremno za večerašnje izvlačenje. Tačno tako, pre početka izvlačenja moram pitati i našu predsjednicu komisije, Staniju Višekrinu. Ona će nam reći kako je proteklo prošlo izvlačenje. Dobroveče u ime komisije. U prošlom izvlačenju ukupno je učestvovalo 10.970.913 koverti. Ukupno je izvučeno 6 koverti i sve su bile ispravne jer su ispunjavale uslove iz pravila nagradne igre. Dodeljeno je 6 nagradi i to 5 putničkih vozila Fiat 500L i 1 stan u Beogradu. Da li su se stekli uslovi za novo izvlačenje? Ispunjeni su uslovi, izvlačenje može da počne i srećno. Hvala puno. Srećno svima. Naravno, Milice, predlažem da se nađemo na centru sada i pazi šta sam spremio. Mia Ragazza, vreme za Cinquecento Elle. Italijanski automobil pravljen u Srbiji. Nije kao Zlatan Ibrahimović, nisam tako progovorio, ali ipak sam to sve potrudio. Razumela sam te. Znaš šta, bez obzira što je crvene boje, slagao bi mi se uz haljenicu boje lila, ali nažalost neće biti moj. Već je večeras 5 naših gledalaca dobiti ovaj divan automobil. Želimo vam mnogo sreće, naravno, a ko će pomoći da se ove nagrade dodele i da automobili stignu baš u vaše ruke, to je... Pa jedan naš prijatelj koji ima predivno ime, multitalentovani umetnik, Slobodan Trkulja. Dobro večer, Slobodane, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Hoćemo. Moraš voditi računa kom Slobodanu se obraćaš. Dobro, napravit ćemo mi tu radiku. Da ne počem ja da skačem Slobodanima. Slobodi se Slobodanima, ali tako već? Tako je. Šta je ovo, kako ovo stvari ima ovde? Okean. Učili smo od mora, evo došli smo do okeana, do planina, skoro 12 miliona. A za početak je potrebno 5 koverti, to će biti potencijalni dobitnici automobila Fiat 500L. Dakle, izbori vaš. Sad iz ovoga treba da izaberem naš. 1, 2, 3, 4 ovde, 2 ovde, to je 6 i 7. Znači jedna od ove grupacije ne može. Ima više delova, ali izvoli, odakle god želiš. Ja sam na ti, izvini, dugo se znamo. Potrebna nam je jedna koverta. Pazi da ti jedna ostane samo u ruci, često se zalepe. Da ne bi bilo sad zašto je odbacio ovu, zašto... Jedna puta 5, wow, dobra kondicija. I rudarski posao. Rudarski posao sad. Ovo nije bilo kao Ivana Španović, jer ti mnogo bolje radiš neke druge stvari, ali podsjetilo je na skoku dalje. Dok Slobodan traži prvog potencijalnog dobitnika, ja ću vas... Ovo je kraja, čovječ, ćemo učiniti da izvučem nazad. Svaki put kad uzmu račun ili platite i bezgotovinski, daćete svoj doprinos borbi protiv sive ekonomije. Jel tu, jel imamo prvo? Da li je jedna? Tako je, hvala. Ti možeš slobodno drugi deo bazena, a ja ću da pokažem potencijalnog dobitnika automobila. Ovo je broj 1. Opa! S velike dubine je Slobodan izvukao prvu kovertu. Sad kreće posao. Imamo da zovem za sledeći put da mi da neki... Trening. Jedan ozbiljan trening. Evo, kako znamo dole. Dakle, sada Slobodan traži drugog potencijalnog dobitnika. Evo, našao sam neku tanku. Automobila Fiat 500. Ne, ovo je nešto drugo. Šta je ovo? Ovo je neka zgužva. Tu su 2 ili 3, koliko ja vidim. Jedna je potrebna. Dobro, ne mogu da vidim sada, nego ćemo ovako. Sad je srce nekome preskočilo. Da vidimo. Dakle, to je drugi potencijalni dobitnik ovog našeg automobila. Hajde vam u ovaj bazen, isto da malo... Slobodno se zaleti sada. A to ide ono kao... Opa! Leđno. Hoćeš li da praviš neška? Dobro.
Pazi samo na monitor, na našu tehniku i na opremu koju imaš na sebi. Kada plaćate bezgotovinski, dajete svoj doprinos borbi protiv sive ekonomije, a evo i zašto. Zato što svaki dinar naplaćenog poreza praktično znači veće ulaganje u bolnice, škole, obdaništa, puteve i sve ono što zemlju čini boljim mestom za život. Dakle, to je treći potencijalni dobitnik. Tako je. I zašto je to tako? Zato što kada plaćate bezgotovinski, možete biti sigurni da će sav novac otići na pravo mesto, odnosno da će porez biti plaćen. Dakle, očekujemo sada četvrtog potencijalnog dobitnika ovog divnog automobila Fiat 500L. Ne, ovde je neka gomila, nešto sam nabimo. Je li tu negde? Teško je, zaista je teško. Evo, tri komada. Ajde s ove strane. Kako i da se ne zalepe kad ih ima skoro 12 miliona, to je gotovo nemoguće. Evo ga. Hvala, hvala Slobodane. Evo, izvoli Slobodane. Koliko smo izgubili? Četiri, još jedan. Hvala u ime Slobodana. Dobro. Još jedan potencijalni dobitnik automobila Fiat 500L, to je ono što nam je potrebno u ovom trenutku, a kasnije naravno prelazimo i na izvlačenje najvrednije nagrade, a to je stan. Dobro, sad sedeći stil. Sedeći. Videli smo nekoliko tehnika. Dobro. A boli ruke kad se tako kopa po toj težini? Ne, samo ovaj. Je li tu? Tu. Ja mislim da je to peti, je li tako? To je peti, tako. Peti potencijalni dobitnik. To je peti, evo izvoli. Evo, izvoli, ovo je peti samo da pokažemo ovo, pa ćemo Slobodan i ja da se povučemo kod komisije. Ne, ne, ja vas ostavljam. Ovo je peti potencijalni dobitnik. Dok komisija vredno radi, Milica će razgovarati sa našim gostom, a mi imenjače idemo vamo, vi sa ove leve strane, ja sa desne, da sačekamo ukoliko bude bilo potrebe. Komisija, ako kaže da nešto nije regularno, ponovit ćemo izvlačenje. Milica, izvoli. Tako je, gospodin Zoran Daljević je večera sa nama u našoj emisiji Uzmi račun i pobedi. Dolazite iz sektora proizvodnje, sarađujete sa velikim brojem trgovaca, pa evo, zamolila bih vas da nam kažete koliko je siva ekonomija zastupljena u prehrambenoj industriji i koji su to proizvodi iz prehrambene industrije koji se najčešće nelegalno prodaju? Pa vidite, pijace su mesta gde bi trebalo bude pre svega prodaja primarnih poljoprivrednih proizvoda. Međutim, sad imamo i ostale pre svega akcizne proizvode, pa kozmetiku, garderobu i slično. A od prehrambenih proizvoda tu je pre svega, da kažem, kafa i čokolada. To je uglavnom švercovano, preprodavano i imamo problem. Znači, to je veliki broj pijaca, neki 410 je u Srbiji i kad se to skupi, nije to tako mali broj. Ono što je najvažnije za potrošača, pitanje je odakle je ta roba došla. Da li ima deklaraciju, da li ima trag ulaza i izlaza, iz prostog razloga jer je pitanje kvaliteta, da li je to prava, nije prava roba i sa druge strane, da li potrošač, ako nema fiskalni račun, on nema posle pravo na reklamaciju. I to je jedan od ključnih elemenata zašto. Nažalost, ne primenjuju se propisi do kraja u smislu kontrole takvih mesta na pijacama i prodaje takvih proizvoda i zato dolazimo do toga da imamo nelojalnu konkurenciju za nas koji proizvodimo legalno, stavljamo normalne tokove sa svim, da kažem, porezima i doprinosima što plaćamo i samim time imamo problem da država ne može da dobije odgovarajući procenat od poreza, što opet utiče na ostale funkcije države u smislu zdravstva, školstva i tako dalje. Sve ono o čemu govorimo svaki put u našim emisijama da bismo objasnili zapravo zbog čega je to važno za svakog od nas. Rekli ste kafa, čokolada, kozmetika, sve to su proizvodi koji se zapravo često nalaze na pijacama. Ima još začina, ima još konzerve i tako dalje. Da. I donekle ste objasnili zbog čega nije isto kao kada kupujemo u marketima ili kada kupujemo na pijacama. Šta je još što bi trebalo naglasiti kao razliku i šta je, zbog čega je to bolje za nas otići u prodavnicu i kupiti na legalan način? Prvo je kvalitet, odnosno originalnost proizvoda, znači da je ispravan, da je u roku trajanja i da ima sve one elemente koji ga čine odgovarajućim proizvodom. Primjer radi, imate čak i falsifikovanje ambalaže. Evo, nedavno, pre nedelju danas je otkrivena jedna proizvodna linija za jedan poznati keks, nije Štarkov, gde su uslovi u kojima se on proizvodio ili švercao kako god, nisu bile adekvatni bez sanitarnih i niti bezbednosnih. I to je ono čega najviše treba da se plašimo. S druge strane, pitanje je, kažem, kad dođe, da li je u roku trajanja, nije u roku trajanja i zato je izuzetno važno da se to kupi u prodavnici. Jasno, jasno. I da nam je mirna glava. Upravo to. Tako je, tako je. Ovdje ćemo zastaviti za trenutak. Imam još nekoliko pitanja, ali bih željela da proverim sa Slobodanom da li je sve u redu i da li imamo dobitnike automobila.
Imamo, sve u redu, sve koverte su ispravne, komisija provjerila i četiri gospodina, jedna dama, što će reći, ko kaže da momci ne skupljaju račune i šalju. Vrlo su vredni i možda ih čak više obraduje to što su dobili ovaj lepi automobil. Međutim, veselje može da počne u porodici Veseljke Vuković, Ivana Sarića, 13, Subotica. Čestitamo Veseljka. U zdravlju i veselju da vozite ovaj automobil, vi ili neko od vaših, svejedno. Čestitamo na ovoj nagradi. To je naš prvi dobitnik. Idemo dalje. Zatim, Darko Ignjatović, Stanoja Glavaša, broj 48, 35.250, Paraćin. Darko, takođe čestitke. Sve je u redu, ispravna koverta. Tu su podaci, tu su unutra računi ili slipovi, to sad ne znam, to je komisija sve proverila. I Darku čestitamo i onda vozi lepo ovaj automobil, ukoliko to želi, naravno. Idemo dalje. Ova nagrada će završiti u Beogradu. Goran Purić, Kajuhova 12/2. Čestitamo i vama. Vi ste treći dobitnik ovog lepog automobila, Fiat 500L. Još imamo dve nagrade koje su potvrđene. Dragomir Marinković, selo Dragovac, 16.205, Bojnik. Čestitamo i Dragomiru. Želimo da lepo vozi ovaj automobil. Poštujte propise, naravno, ograničenje i sve što je rečeno. I Dragiša Obretković, selo Brestovac, 19.306, Trnjanje. Dobro sam pročitao. Evo i tog dokaza i ta koverta je ispravna. Eto, pet srećnih dobitnika automobila Fiat 500L. Čestitamo, evo, gospodin Daljević, ja se pridružujemo čestitkama. Pa evo, imate poruku za naše dobitnike? Pa pre svega, čestitam dobitnicima, to je, da kažem, velika stvar za svakoga. I samim time ste pokazali da ste odgovorni i da kroz ovo skupljanje računa uzimate račune i poštujete propise i samim time doprinosite i nekom našem standardu i boljitku zemlje Srbije. I plus ste dobili nagradu. I normalno nagrada, ne. Kada je reč o računima, prema Naledove analizi iz prethodnog kruga, ustanovljeno je da najveći broj računa je dolazio iz malih prodavnica, zatim iz supermarketa i apoteka. Ali da li možda imate podatke na koje objekte su se građani najčešće žalili da ne izdaju fiskalne račune? Pa vidite, znači, veoma je dobro da ima puno računa iz malih objekata, jer obično se uvek govori da su ti mali objekti, da su male prodavnice problematične, međutim, vidite, to dokazuje suprotno. S druge strane, što se tiče po nekoj našoj analizi, pa najviše, da kažem, nema računa, ne izdaju račune kod kozmetičke, odnosno salona lepote, tako nazovem, onda raznih servisa, bilo auto, perionica, pa tehničkih servisa, nešto malo prodaje i ugostiteljskih objekata. Da li će fiskalizacija nešto promeniti u tim sektorima? Ja verujem da hoće. Jednostavno, fiskalizacija, odnosno e-fiskalizacija, što bi rekli, će omogućiti da to ide u legalne tokove i da samim povezivanjem trgovačkih i prodajnih mesta preko poreske uprave i digitalizacijom ćemo imati, da kažem, kompletnu sliku i imati kontrolu kompletnu poslovanja s jedne strane i s druge strane, ono što je vrlo bitno da istaknemo, kroz ovu fiskalizaciju, to je juče počelo prijavljivanje, država će dati 100 eura po prodajnom mestu i 100 eura po fiskalnom uređaju. Tako da de facto će to biti... Dakle, to je stimulacija praktično. Znači, to je stimulacija i samim tim će nas naterati i dovesti do toga da se proširi krug fiskalnih i samim time, ono što još jedna stvar moram da kažem, što je vrlo bitno, primjer radi na pijaci kod mene na Đermu, na jednom prodajnom mestu gde kupujem voće i povrće su uzeli POS terminal i može da se plati karticom. O, i na pijaci, odlično. Znači, što je neviđeno. I samim time, smanjenjem gotovine, smanjuje se i siva ekonomija. Uvek govorimo o našim emisijama da nas to čeka od 1. januara sledeće godine, ali evo, sve smo bliži. Sve smo bliži. Hvala vam mnogo i na svim ovim informacijama, ali i na večerašnjem učešću u našoj emisiji, gospodine Daljeviću. Mi smo sada na korak do najvrednije nagrade večeri i verujem da su naši gledalci prilično uzbuđeni, ali pre nego što stignemo do tog dela, podsjetit ću vas da je ključeve od novog stana prošle nedelje dobila jedna porodica iz Sremčice i pogledajte kako je taj trenutak uručivanja ključeva izgledao. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Kako kum na krštenju može da vas obeleži za ceo život, to niko ne može. Žena je dobila ime Stanica, to je kad je bila mala dobila ime Stanica, i sad ste dobili stan. Jeste. Volite li vi to vaše ime? Pa sad volim.
A stvarno? A kod mene ne kršti se stanica da ja dobijem stan. Dobro, koliko ste računa skupili? Pa, oko 40 sam poslala. Samo? Koverata, oko 40. Dobro, nisam. Oko 40, a sad i dalje igram. I dalje, ali onda kada su mi javile sam dobila, do tada 40 koverata sam poslala. Dobro, a gospodin Dragan zašto je bio zadužen? Ja sam poštar bio. Vi ste u poštar bili kad? Sad ste u penziji? Pa nosim koverte. A to, a niste koverte, bili poštar? Ne. A ne. Šta ste po struci bili? Pa mole sam bio. Pa ko koga farba ovde? Pa zna se ko, ja. Dobro, Dragane, šta ste vi, dakle, bili zaduženi za koverte u poštu? Ja sam za koverte što samo nosio i ne, u poštu. Ne, i iz prodavnice uvek. Pa dobro, to računa obavezno, to kad se nosite zna. Torbe morate i to, šta da, ćete da, sad? Da, mislim, morate i račun. Yes. Odmah računi, u torbu i... Dobro, čerke i ko još? Čerke isto i one. One nisu baš blizu. Kad dođe, oni skupe koliko skupe, donese račune. Ali to najviše. Najviše smo ja i suprug u prodavnicu. Svaki račun smo uzeli. I dalje ću da igram to. Malo pre, kad smo pričali, stano pominjete Zeta. Zet, pa šta je on toliko uradio u celom priču? On je predobar. Stvarno? Ja imam dve čerke. Dođite, gospodine Zeta, molim vas. Kao da mi je sin. Kao da mi je sin. Šta ste uradili stanici? Uvek je za nas tu. Kao sin. Uvek je za nas. Samo ih poštovao. I donosili račune. I donosio račune kad je trebalo. Mala stvar. Više deca nego mi. Gde su ključevi? Dajte ključevi. Pa da, sam ključe nek čuva. Sali ste ma neka, nek čuva. Pa samo da čuva. Pa da čuva, ne, samo ja dok ne sam. Odemo do zgrade. Zvani i odgovorni uredni. Aj, možda pređe i na mene. Uzmite i vi malo, nikad se ne zna. Može. Evo, uzimajte račune i pobeđujte sivu ekonomiju i naravno nevericu da sreća ne postoji. Sreća postoji. Način da dobijete takođe postoji ako igrate. Skupljate račune, igrajte se i uživajte. I naravno verujte. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi. Večeras izlačimo dvojposoban stan u Beogradu koji se nalazi u naselju Zemunske kapije. I Milice, reci mi, da li smatraš da je to ogromna sreća koju neko treba nije? Da ima? Jedan na prema 12 miliona. Neverovatna sreća. Znamo i ko sreća, deli sreću. Da. Slobodane, onih pet koverata, to je bilo kao mini koncert od pet numera. Ovo je sad bis, ovo je veliko finale. I treba nam jedna koverta potencijalni dobitnik ovog stana u Zemunskim kapijama. Izvolite, izbor je vaš. Stvarno je uzbudljiv trenutak. Da, ali, zar ne? Kako birati uopšte? Kako izabrati, da, između 12 miliona, ti bi svih 12 vjerovatno dobro. Razmišljao sam prvo da idemo kao da po bojama, znaš, pa da svake boja koverte bude i tako dalje, ali nekako je ovaj... A kako komponujete kada pišete, kad se nađete pred belim papirom, kako počinjete? Meni muzika kreće prvo unutra, a beli papir dođe na kraj. Tako da to mi neće mnogo pomoći sa ovim. Aha, dobro, ja sam pokušao da pomognem, ali ovo smo opišli, je li tako? Dobro. Da. Možda da vidimo ovu veliku gomilu vamo, a? Samo izvolite. To jest, izvoli, mešam, ti, sve u redu. Kako god, da. Znamo da ovo jeste jako uzbudljiv trenutak. Dakle, Slobodan Trkulja, između gotovo 12 miliona koverata, traži samo jednu. I zahvaljujući njegovoj ruci, neko će večeras postati vlasnik dvojposobnog stana u novom beogradskom naselju Zemunske kapije. Dajemo pola sata samo da znaš, jeste da treba velika, ali misliti na naše gledaoce koji su vrlo uzbuđeni i onako sad iščekuju. Da, njima je gore nego meni, to je sigurno, ali ni meni baš lako. To je sigurno. Ovdje ima neka koverta sa nekim cvetićem i sa nekim... A nema gledanja, rekli smo nema gledanja, mora da se zaletiš, potražiš kovertu, da ću da ih bacaš, šta ćeš da radiš, nije problem. Bile su i bele i roze i plave koverte, da znaš, sve boje smo prošli. Ništa, pa onda idemo po starom dobrom oprobanom metodu. I sad rudarenje. I sad rudarski posao, tako je. Dobro, ovo ću vratiti, da bi sve bile ravnopravne. Ajmo još dole. Lete koverte. Ovde nema kraja, čovječ. Nema. Kako da ima kraja? Ovde nema kraja. U ovom bazenu ima više od 120 miliona fiskalnih računa i klipova. Ovo je fair i pošteno da pokušaš što dublje da... Mi neče naglašavamo da se ove koverte mešaju, a sada ih i Slobodan dodatno promešao. Dobro. Dakle, to je ta koverta. Tako je. Potencijalni dobitnik novog stana u novom naselju u Beogradu, dvojposoban stan.
veoma, veoma lepo. I što je najbitnije za mog imenjaka, nije iste boje kao što su bile ove sve ostale. Različno. Trudio se veoma. Evo, sad je trenutak kada imamo zapravo malo vremena i da porazgovaramo o onome što vi radite. Šta se vezuje uz ime Slobodan Trkulja? Balkanopolis, multi-instrumentalista, a od decembra će se vezivati i to da ćete predstavljati našu zemlju na svetskoj izložbi u Dubaju u Expo 2021. Kako će to izgledati? Da li su pripreme u toku? Šta ste zamislili? Kako ćete nas predstaviti? Pripremim se u toku. Velika je čast predstavljati Srbiju na svetskoj izložbi. Imam potrebu često sada i prijateljima svima da kažem da nije sajam u pitanju, da je jedna izložba, svetska izložba, gde svaka zemlja prezentuje najbolje što ima. Program, muzički program i umetnički program je organizovan od strane platforme Srbija stvara i jako dobro organizovan. Prosto moram da ih pohvalim. Prošle godine smo imali i malo drugačije situacije, ali ovaj put zaista onako vrlo na jednom profesionalnom nivou. Odabir ljudi koji nastupaju je odličan. Drage kolege su već neke nastupale. Ovo je ovako već spada u jedan domen kulturne diplomatije kada se Srbija na jedan takav način organizuje i predstavlja sve. Tu čuo sam naravno da i država šalje privrednike, čarter letovima. To su stvari gde se pokazuje da ipak kad se udružimo, kad se Srbi slože, svašta ovo i sve može. Kako će izgledati vaš nastup? Naš nastup će biti malo drugačiji u odnosu na ono što smo do sada radili, jer radimo i na ovom vizuelnom delu. Pravit ćemo jedan svetlosni spektakl sa nekim specijalnim efektima, sa nekim sekvencama gde će malo biti momenta. I sa vašom muzikom. To je neka tehnologija sada koja, da kažem, do pre 3-4 godine nije bila moguća. A evo, mi ćemo imati priliku da je jedna od trenutno najboljih bina koja postoji na svetu u epicentru svetskog događaja. Ja verujem da će biti tamo dosta kamera, pa ćemo uspeti deo toga da vidimo i ovde i kod nas. Da li će neko u svom novom stanu gledati kako je izgledao taj nastup? Neko će sigurno gledati kako je izgledao taj Slobodan nastup i njegove grupe i uglavnom mislim da će vjerovatno poster u prirodnoj veličini biti barem na jednom zidu. Nije Slobodan dobio nagradu, to je već bilo previše, dva Slobodana, još Slobodan dobije. Jedan dam u pitanju, a Slobodan, ti ćeš imati čast da pročitaš ko je dobio stan u Zemunskih kapijama. Sve u redu, provereno. Sve je provereno. Slušamo one bubnjive za početak. Dame i gospodo, stan je dobila. Tako je. Ana Rmuš, Sarajevska ulica 46, Vrbas. Čestitamo, čestitamo. Čestitamo, tako je. Još jednom, Ana Rmuš, Sarajevska 46, 21.460, Vrbas. Čestitamo Ani. Od danas imate i stan u Beogradu. Tako je, i mislim da u tom novom stanu prva kafa zna s kim možemo. Zna se. Da, gost da bude Slobodan. A i prva pesma. A i prva pesma, to je jasno. Kako će se slaviti u novom stanu. I treba. Mnogo vam hvala. Evo, promenili ste, zaista ste promenili život našim gledalcima i stanom i automobilima. Predstavljat ćete našu državu, pa mnogo razloga za sreće i zadovoljstvo. Hvala još jednom. Da pomenemo sledeće subote, veliko finale jesenjeg ovog izvlačenja. Tri stana se dodeljuju, od toga jedan u Beogradu na vodi. I zato sakupljajte račune i slipove i šaljite u što većem broju, jer naravno da su šanse tu, ali i setite se onog našeg slogana, svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Sve informacije o ovoj nagradnoj igri, kao što Milica reče o borbi protiv sive ekonomije, možete naći na sajtu uzmiračun.rs. Toliko od nas danas. Tako je, mi smo tu za vas sledeće subote. Vidimo se, sakupljajte koverte i srećno. Vidimo se.